Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video, imamo nove vesti. Zanima me pre svega vaše mišljenje o ovome, napišite u komentarima šta mislite da se desiti. Ja ne želim ništa da predviđam. Naravno, postoji više scenarija da se ne desi ništa, da se to samo produži, da se postave novi uslovi, da se govori o sankcijama, da se izvrše pritisci. Ali šta vi mislite da će se desiti danas u 2 časa, dakle u 14 časova, Albin Kurti i Aleksandar Vučić će se naći, ali ne na dijalogu Beograda i Prištine, nego će se naći u Briselu gdje imaju pojedinačno razgovore sa Boreljom i sa Lajčakom. Dakle, Miroslav Lajčak i Josep Borelj. Šta mislite da će nam se reći? Mislite li da će neka strana biti u potpunosti optužena za nešto? Mislite li da je možda moguće nekakav pritisak na Kurtija ili fake pritisak? Kako vi sagledavate sve te stvari, zanima me vaše mišljenje, ostavite ga u komentaru, a ja vas do tada, kao i uvek, pozdravljam i zahvaljujem vam se na pažnji i praćenju. Prijetno.